Mi smo organizovali ekspertski tim od našeg profesora koji je dao jednu određenu analizu, ali šta ćete da kupujete nešto u šta vi dodatno treba da uložite ili da nađete privatnog partnera, neku kompaniju koja je spremna da sa Erste bankom nastavi taj projekat kako bi isporučila čistu vodu Zrenjanincima. I to je ono što radimo poslednjih nekoliko meseci. Mislim da je sada na pragu dogovor sa jednim investitorom koji ima zaista svetske referencije u toj oblasti, ali vi pokušavate da nađete rešenje za jednu zaista bezizlaznu situaciju za koju niste ni krivi, ni dužni